Manji broj saobraćajnih nezgoda i manji broj poginulih i povređenih osoba u 2023. godini u odnosu na ranije, statistika je saobraćajne policije za prethodnu godinu. Broj poginulih lica u prošloj godini bio je 5, što je manje u odnosu na 2022. kada ih je bilo 8. Iako se stalno apeluje na vozača da poštuju pravila saobraćaja, uvek ima i onih koji ne poštuju propise i zato su nesreće na srpskim putevima, nažalost, učestale. Dokle god ljudi stradaju, slika stanja na putevima ne može biti zadovoljavajuća. Što se tiče vremenske i prostorne distribucije saobraćajnih nezgoda, pomenuću da je najnepovoljnije stanje bezbednosti saobraćaja bilo u martu mesecu, a najpovoljnije je bilo u aprilu. U martu mesecu je 2023. godine poginulo jedno lice, teže povređeno 10 i lakše povređeno 20 lica. Što se tiče dana u nedelji, najnepovoljnije je bilo, znači, ponedeljkom i subotom, a što se tiče vremenskog perioda u toku dana, to je bilo, znači, između 12 i 13 časova i 16 i 17 časova. Što se tiče nekih najugroženijih, tačaka, i deonica, najugroženije ulice u gradu su ulice Cara Dušana, Cara Lazara, Dimitrija Tucovića, Dositejeva i Zelena Gora. Što se tiče puteva van naselja, to su pre svega državni putevi, državni put prvog B reda broj 22 u mestu Adrani, Maglić i Konarevo, a državni put prvog B reda broj 24 to je u Vitanocu. Najčešći faktori koji su doveli do saobraćajnih nezgoda sa najtežim posledicama su nepropisna i neprilagođena brzina, nepropisno skretanje, preticanje, psihofizičko stanje kod vozača, što podrazumeva uticaj alkohola i umora. Nisu samo vozači oni koji prave prekršaje u saobraćaju, već su često krivi i pešaci koji ne poštuju saobraćajne propise. Pomenuo bih u kontroli saobraćaja da smo ukupno otkrili 27.981 saobraćajni prekršaj. Od tog broja saobraćajnih prekršaja najčešći prekršaj su bili nepropisne brzine, gde je evidentirano 9.365 saobraćajnih prekršaja, zatim upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i saobraćaj isključeno 941 vozač, a 130 vozača je isključeno i saobraćaj i zadržano u službenim prostorima zbog upravljanja pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Cilj i zadatak pripadnika saobraćajne policije, kako kažu, biće i u narednom periodu da deluju i preduzimaju odgovarajuće mere i svoje nadležnosti kako bi sprečili prekršaje i saobraćajne nezgode. Akcenat će pre svega biti stavljen na proveru alkoholisanosti vozača, kontrolu brzine kretanja, korišćenja sigurnosnog pojasa i mobilnih telefona u toku vožnje.